Mi govorimo u nastavku emisije za Beograd o osobama sa autizmom i osobama sa posebnim potrebama i o tome ko sa njima i kako, na koji način radi. Odnosno, postoje određeni ljudi u ovome gradu, lični asistenti ili kako već zvaničan naziv glasi, čućemo u narednom razgovoru, ali to su vrlo hrabri, vrlo učeni ljudi, vrlo posvećeni i sa puno strpljenja, kako smo nekako i rekli u samoj pripremi ovog razgovora, moja naredna gošća i ja. Sa mnom je Ivana Petin, koja je personalni vodič za osobe sa autizmom. Ivana, dobrodošla. Hvala, meni je drago što sam ovde. Dakle, 92. godište, završila visoku školu za vaspitača, a sada studiraš oligofrenologiju. I ja sam pitala zapravo šta je oligofrenologija i ti ćeš odgovoriti sada šta. Dobro. Pa zapravo zvaničan naziv mog smera na FASPER-u je specijalna edukacija i rehabilitacija osoba sa teškoćama u mentalnom razvoju. Zapravo se mi edukujemo da radimo sa decom koji imaju mentalne poremećaje i intelektualnu ometenost. Ti već izvesno vreme radiš sa jednim mališanom, on se zove Uroš i on je dete sa autizmom. Kako izgleda taj rad, kako izgleda jedan tvoj dan, kakva su iskustva, šta je ono što nedostaje? Pa ja obično odem po njega u školu, budem sa njim ukoliko mi dozvoli, ukoliko je raspoložen za to. Vreme provodimo, pa trudim se da ga uključam što više u tu socijalnu zajednicu, da neutrališemo te neke negativne emocije, da kroz sve prolazimo. Uroš je veoma specifičan zato što on pored autizma ima i epilepsiju i slabovidost. Tako da je to tokom celog dana izgleda tako što ja njega usmeravam, sve moram da mu objašnjavam, da ga vodim kroz svaki proces tokom dana. Ali nekako, po meni je najveći naglasak na tom uključivanju u zajednicu. To je nešto što onako, na šta ja zapravo stavljam naglasak stalno. Da. Ovo je drugačija priča ne zbog same teme, već i zbog toga što pratioci, odnosno, kako kažem, personalni vodiči, jel, se ne oglašavaju tako često i ne na ovaj način, odnosno u medijima. Zbog čega je to tako i kakav je zapravo tvoj stav, vaš stav? Pa mislim da se ne oglašavaju često zato što nekako mi niti smo uključeni previše u obrazovni proces kao da smo na času da vodimo dete kroz to, niti smo zvanično deo, ne znam, porodice, škole i toga, i onda je to prosto nekada se ne čujemo, naš glas se ne čuje. Nisam sigurna zašto to tako. Kad bi vas mediji više zvali, dolazili biste? Pa ja bi, ne znam, zaostale i pretpostavljam da bi zaostale. Mislim da se zapravo nekada i gubi iz vida koliko je lični pratilac važan za dete i koliko on treba da čini deo tima. U stvari, lični pratilac je jedino efikasan ukoliko dobro funkcioniše sa roditeljima, sa porodicom, sa školom i sa organizacijom koja stoji ispred nas. To sam ja u ovom slučaju s Urošem videla zato što je zapravo tu ta komunikacija došla do izražaja i tek onda mi dobijemo svoje mesto i smatram da je to zaista važno. Mi smo pre izvesnog vremena, da kažem, možda i godinu dana, možda nešto manje, možda nešto više, dobili vest o tome da je grad određene lične pratioce dodelio određeni broj ljudima koji su imali potrebe za tim. Međutim, ti radeći, imaš li utisak zapravo o broju potrebnih ličnih asistenata i pratioca u ovom gradu ljudima i deci koja su ometena u razvoju? Pa potrebe su daleko veće. Jer ima tih, ne znam, 10, 15, 20, 30, to nije ništa. Nas je otprilike oko 300 sada. Nas je otprilike preko, pa mislim da je preko 300, nisam sad sigurna za broj. Naravno su potrebe mnogo veće, Beograd je veliki grad i mogu da samo zamislim koji broj porodica čeka. Naravno smo zahvalni za ovo, ovo je odlična prilika kako za nas studente, tako i za roditelje i za decu i za, verujem da i školi to pomaže. Tako da su potrebe daleko veće, sa to je već do grada, do države ili... Da, znači potrebe uvek postoje veće. Da, to sigurno. Domovi takođe su mesto gde roditelji i porodica nekako nalaze utočište za svoje najbliže kada su u pitanju ljudi sa određenim potrebama. Kako su tvoje iskustva, kakvi su naši domovi, na kom stadijumu razvoja, kako se radi sa decom, sa starijima, šta treba promeniti? Pa dobro,
Pa sa decom je od uvek bilo, sa decom sa smetnjama sad, ako pričamo o toj populaciji, je od uvek bilo lakše raditi. Tu negde do 10. 11. 12. godine se potpuno menja svet, kako roditelja, tako i deteta. Njihove potrebe se menjaju i njihove potrebe su daleko sličnije našima. Samo što njima potreba, samo što oni imaju veću podršku. Treba im veća podrška za ispunjavanje svih tih potreba. Domovi su neki sada, kako čujem, renovirani, neki sam i videla. Ja sam bila u Subotici, u Kolevci, tako da to je prilično, to je dom koji je prilagođen detetu, deci. Znači oni mogu tamo da se igraju i to. Međutim, menja se stvar kada su u pitanju odrasle osobe. Teško je za njih organizovati neke aktivnosti koje bi se prilagođavale njihovim potrebama. Tako da mislim da su sadržaji najveći problem, kako domova, tako i dnevnih boravaka i tome slično. Zaista mislim da fizičkih objekata ima, ali sadržaj treba da budu na daleko višem nivou. Sadržaj kao i metode sa kojima se radi sa njima, jel? Pa verujem da da, da i to, da. Naravno da postoje ljudi koji su posvećeni tome, da to vole i koji su super i odlični. O tome ja sam upoznala baš puno takvih ljudi, ali... Da. Raditi sa detetom koje ima autizam nije ni malo lako. Evo, pričali smo malo i pre samog uključenja. Dakle, te neke varijacije su česte, odnosno napredak se pojavi, a onda odjedanput neka vrsta regresije. Kako ti sve to uspevaš i kako zapravo nekako raščlaniš svoj život od posla, od svega onoga, stresi i sa jedne i sa druge strane, jel? Da. Pa jeste, pa iskreno to još uvek učim. Da se, ne znam, mislim, naravno ja sam pre svega čovek, pa onda sve to što radim. Tako da naravno da ja to vrlo emotivno nekada doživljavam ukoliko je, ne znam, Urošu se nešto desilo pa nije raspoložen. Naravno, ja to vrlo emotivno doživljam, ali nekako uz pomoć njega i mogu reći njegove majke, ja to u velikoj meri savladam. Ono što bi meni falilo i ono što bih ja želela je to taj neki mentorski rad. Volela bih kad bih imala nekog, ne znam, stručnjaka ili kako već, da me kroz sve to vodi. A kako ti sada zapravo, na osnovu kojih znanja radiš? Pa na osnovu iskustva i ja sam tek na prvoj godini fakulteta, tako da tu nadam se da ću tokom godina da naučim mnoge druge stvari. Ovo je neka vrsta prakse. Pa da, to je zapravo, to moram da napomenem, da su lični pratioci stvarno najbolji način da stekneš iskustvo ukoliko hoćeš da se baviš defektologijom. Zato što ulaziš duboko u porodicu, vidiš kako funkcioniše škola, čak i neke organizacije, radiš sa čitavim, sa svakakvim kadrovima ljudi i zapravo učiš da budeš deo tima. Ja tu svaki dan učim kako da budem deo tima, da se dogovaram i da... Tako da je to iskustvo, ne znam, ono, baš... Da. Kako si odlučila da se baviš poslom kojim ćeš se baviti nakon studije? Pa jednog dana sam otišla u dom, u Kolevku. Imali smo neku praksu kada sam studirala za vaspitača. I kada sam prvi put ušla, ja sam od onda, nisam izlazila iz Kolevke. Tako da, ne znam, to mislim da je... Kada nešto previše volite, ne možete ni da nađete dovoljno razloga da objasnite zašto to volite. Da, divno rečeno. S druge strane, ljudi koji nisu bili u kontaktu sa osobama sa određenim smetnjama, ne znaju koliki je zapravo učinak, tačno rečeno, ta povratna informacija koju dobijete od osoba sa kojima radite. Kako se ti osjećaš kada uspete? Ne znam kako bih rekla, to je najbolji osjećaj na svetu. Za mene je to zaista najbolji osjećaj na svetu. Samo naravno se prilagođavaju, moram da prilagodim svoje očekivanja sa njihovim mogućnostima i tome slično. Ali stvarno kada vidite kako da kažem, rezultate svog i rada deteta, to je neprevaziđen osjećaj stvarno. Da. Mi smo u nekim ranijim gostovanjima ljudi koji su u udruženju Autizam pravo na život razgovarali zapravo o uslovima koji u Beogradu nisu nikako dobri i stvarima koje se moraju menjati i ulicama ovog grada, ne znam, i parking mestima i tako dalje. Kako se ti osjećaš na ulici? Hodaš li sa Urošem ili samo u kući radite? Ne, hodamo, idemo, pa ja ga uglavnom idem iz škole zajedno, pa ja uvek imam osjećaj kao da je meni lakše njega da prilagodim svima, nego da okolinu koja je jako intelektualno svesna i sve prilagodim njemu. Tako da trebalo bi to naravno sve menjati. Ja se nadam da će se to i menjati. Sistemski naravno to mora iz dubina da se počne. Narod kao narod ne reaguje baš najbolje. Pa nekako nisu baš osjetljivi. Ja obično očekujem veće saosećanje, razumevanje. Vrlo, vrlo retko naletim na ljude koji to kao, a da, razumem, koji mi kažu da shvataju o čemu pričam.
ali naravno da ih ima, naravno da ne želim da generalizujem, naravno se treba da se menja svest ljudi, to je tako, to se radi na ovaj način, pretpostavljam isto. Da, malo i kroz medije, koliko možemo, koliko nas ljudi čuju, koliko su spremni da promene svoje ponašanje. Hvala puno, Ivana, hvala na strpljenju i na svemu onome što radiš za Uroša, ali i za još jednu devojčicu, jel tako, devojku sa kojom takođe uspešno se družiš i pomažeš i kroz ovaj život i nekako da svi budemo više tolerantni i da razumemo različitosti. Hvala ti. Hvala vam.